tog dana, 16. maja 2026. godine, zazvonio je telefon i dispečeru koji prima poručbine stigla je poručbina da se odnese pica Capricciosa na određenu adresu. Zazvonio je Luka. Ivan je stajao iza njega. Uđi i unesi već jednom tu picu, čekam te. A ko je zapravo taj Kristijan koji je uneo tako veliku uznemirenost u ovoj pizzeriji kada je stigla poručbina od njega? Dragi prijatelji, večeras na vaš zahtjev pričat ću o jednom strašnom slučaju koji se desio u Republici Hrvatskoj, tačnije u mestu Drniš. Naime, 16. maja 2026. godine u 23 časa i 5 minuta ispaljen je jedan hitac koji je odjeknuo i čuo se u čitavom regionu. I tom prilikom ubijen je jedan mladić u njegovoj 19. godini života. Taj mladić se zvao Luka Milovac, živeo je u mestu Drniš i radio je kao dostavljač pica. Inače, on je maturant Drniške tehničke škole Ivan Meštrović i bio je u završnoj godini srednje škole, elektrotehnički smer. A ko je bio Luka Milovac? Luka Milovac je bio jedno divno dete. Od samog trenutka njegovog rođenja, aprila meseca 2007. godine, pa sve do danas, niko za ovo dete nije mogao da kaže ništa ružno. Samo reči hvale i eno Luke neka vam služi za uzor i za ponos svima. Luka Milovac živio je i vaspitavan u jednoj normalnoj drniškoj porodici. Njegovi roditelji su bili skromni ljudi. Otac je radio u jednoj fabrici za proizvodnju betona i za preradu kamena, a majka radi u javnom komunalnom preduzeću kao sekretarica i slobodno mogu reći da ova porodica niti je bila bogata, niti siromašna. Ona osrednja gradska porodica u Republici Hrvatskoj. Što se tiče dece, pored Luke imaju i starijeg sina i sve do 16. maja ova porodica je važila za jednu srećnu drnišku porodicu. Luka je kao dete, pa sve do završnog razreda srednje škole, imao samo petice. Njegov prosek je 5,00. I maštao je da jednog dana postane elektroinženjer. Hteo je da posle završene srednje škole ode za Split i da tamo upiše elektrotehnički fakultet. Luka je, kao i mnoga deca koja žive u našem regionu, odlučio da zaradi svoj novac. Jer sada živimo u vremenu krajnosti. Ili su deca totalno nezainteresovana za bilo kakav posao, ili su vredni. I obično ti koji su vredni i koji hoće da rade, oni su i najbolji đaci. Luka Milovac, evo možda najmlađi ovdje na turniru, 2007. godište, košarka, kako si se odlučio baviti? Pa, svidjela mi se taj sport i eto, zbog toga sam odlučio baviti košarkom. Kako se u Drnišu trenira? Dobro. Ovaj turnir, kako ga vidiš, je li ti lijepo u Splitu? Pa je, sasvim lijepo, vidim ga kao jedan dobar turnir i mislim jak turnir. Reci mi tjedno koliko se trenira? 4 dana. Tjedno. Turnir u Splitu, izgubili ste prvu utakmicu, što možemo očekivati do kraja? Ne znam, vidit ćemo, sudbina će odlučiti. Luka je odlučio da za jednu pizzeriju bude dostavljač pica. On je tačno pre godinu dana, kada je završio 3. razred srednje škole, položio je vozački ispit za automobil. I to mu je bila ulaznica za posao gdje se prijavio da radi. Bio je štedljiv dečko. Čak, kako se priča među njegovim drugovima, pripadao je onoj grupi dečaka koji su zaradili i za svoje matursko odelo. Luka je kupio matursko odelo jer 22. maja ili 23. trebao je da ima matursko veče. I on je jedva čekao da se sa svojim drugovima u tom odelu slika
ispred gimnazije, a kasnije ispred hotela gde proslavljaju tu maturu i živeo je za taj dan. Još nekoliko Lukinih drugova je radilo kao dostavljači hrane. I sve je to funkcionisalo po nekom onom šablonu. Tačno se znalo koja smena se više plaća u odnosu na druge smene. I normalno, najviše se plaćala noćna smena. I Luka Milovac je hteo da radi i te noćne smene, nije izbegavao ni jedan posao. I tog dana, 16. maja 2026. godine, Luka je otišao u svoju smenu na posao i odmah kada je došao, zazvonio je telefon i dispečeru koji prima porudžbine. Stigla je porudžbina da se odnese pica Capricciosa na određenu adresu. Drniš je malo mesto, kada se kaže određena adresa, zna se ko je naručio picu. U 22 časa i 35 minuta picu Capricciosu naručio je Kristijan Aleksić iz Drniša. I rekli su mu za nekih pola sata dobijate vašu picu. Međutim, kada su zaposleni u toj pizzeriji čuli to ime, uopšte im nije bilo svejedno. Čak se govori da je i gazda pizzerije hteo lično da odnese picu. Pa onda je Luka rekao, ma nema problema, odneću picu ja, ali neka pođe i Ivan sa mnom. I njegov najbolji drug Ivan, znači godinama su drugovi i u školi i sada rade zajedno kao dostavljači hrane, rekao je, ok, idem ja sa Lukom da ne ide sam kod Kristijana. A ko je zapravo taj Kristijan koji je uneo tako veliku uznemirenost u ovoj pizzeriji kada je stigla porudžbina od njega? Kristijan Aleksić je naš stari znanac. Kad kažem naš stari znanac, to kažem zato što smo ga obrađivali u našoj epizodi Čudne priče broj 112, koja je govorila o ubistvu nesrećne Marijane Sučević, koje se desilo još 1994. godine. I ko je u stvari ovaj čovek od koga se plašio ceo Drniš? Sa razlogom. Kristijan Aleksić je 50-godišnjak, rođen je znači 1976. godine u Drnišu. Od oca Nikole i majke Ljube. Ima i 2 godine mlađeg brata Gorana. Ovaj čovek postao je poznat u feljtonima Crne hronike u čitavom regionu jer je uradio jedno monstruozno ubistvo jedne prelepe mlade devojke još 1994. godine u Drnišu. Ubio je Marijanu Sučević sa 17 uboda nožem u predelu grudi, a posle takvog masakra uzeo je metalnu šipku i nekoliko puta je udario po glavi i smrskao joj je i glavu. Ovo monstruozno ubistvo je bilo šok za čitav region. A zašto? Zato što se 7 godina nije znalo ko je ubio Marijanu Sučević. A onda je ovaj isti Kristijan u jednoj teretani u koju je počeo da ide zbog treninga kako bi smršao, počeo da se javno hvali kako je on roknuo Marijanu i kako je on spreman da ubije. I naravno, neko od tih mladića koji su trenirali tamo, čuo je ove priče i to je prijavio policiji. Te 2001. godine Kristijan Aleksić je uhapšen za ubistvo koje je uradio 1994. godine. Prilikom hapšenja pronađen je i nož kojim je ubijena Marijana Sučević. Taj nož je nosio Kristijan kao trofej, stalno sa sobom. Oblačio se jako čudno, nije imao nikakvo društvo, nikomu nije bio potreban. On je bio potreban i voleo je samog sebe i družio se sa nekim nepostojećim bićima koje je možda najverovatnije video samo on. Kristijan Aleksić je bio sledbenik kulta satane i ja bih preporučio svima vama koji gledate sada ovu epizodu da odgledate i tu epizodu Čudnih priča broj 112 o ubistvu Marijane Sučević. I u vezi ovog ubistva Kristijanu je suđeno. Suđeno mu je po zakonu koji je bio tada važeći u Republici Hrvatskoj za delo koje je počinio. A s obzirom da tada nije imao ni punih
19 godina kada je uradio ovo delo, zapravo imao je 17 godina i 8 meseci. Suđeno mu je po članu gde je mogao da dobije najveću kaznu 15 godina. Na prvostepenoj presudi osuđen je bio na 12 godina, a kasnije u drugostepenom, odnosno na Vrhovnom sudu Hrvatske, dobio je 14 godina. I upućen je na izdržavanje zatvorske kazne u Lepoglavi. Na ovoj presudi, drugostepenoj, bila je i mera obaveznog lečenja u trajanju od 3 godine. Lekarska komisija je tada ustanovila da je Kristijan Aleksić bolesna osoba, odnosno da ima trajno duševno oboljenje, ali da je uračunljiv i da sve ono što je uradio je planski. I zaista, tako je sud i dokazao. I to sam sve objasnio u emisiji broj 112. Sada, šta se dešava sa odlaskom Kristijana Aleksića na izdržavanje zatvorske kazne? Pa dešava se to da je prvo prošao nekoliko ustanova gde je lečen, to je znači sve u sklopu KPZ-a Lepoglava, a kasnije odlazi i na te blokove gde su normalni zatvorenici. Sada, da li je on bio svakog dana pod nadzorom nekih lekara, da li je primao svakodnevne terapije, ja to ne znam i nemam uvid u to. Ali ono što znam, to su zapravo priče nekih ljudi koji su bili u zatvoru sa Kristijanom i koji govore da je ovaj čovjek bio apsolutno nezainteresovan za resocijalizaciju. I stalno je imao neke konflikte. Za vreme izdržavanja svoje zatvorske kazne imao je 30 težih disciplinskih postupaka zbog tuča, zbog raznoraznih gluposti i imao je jednu krivičnu prijavu koju je dobio 2007. godine i to ni manje ni više nego za pokušaj ubistva. Naime, dok je sedeo sa ostalim zatvorenicima u tim zajedničkim prostorijama, iznervirao ga je neki zatvorenik što je stalno menjao kanale na televizoru i Kristijan je odlučio da se obračuna sa istim. I ni manje ni više, nego uzeo je jednu dasku na kojoj se seče meso, jer je on sekao neku suvu jabuku nekim nožićem na toj dasci, pričam za Kristijana, i nekoliko puta je i sve snage ovog mladića, odnosno drugog zatvorenika, udario po glavi. A kada je on pao dole na pod, totalno onako krvav i onesvešćen, onda ga je on onim nožićem 4 puta ubo u vrat. I po tadašnjem, a i po sadašnjem hrvatskom zakonu, za ovakav vid pokušaja ubistva predviđena je zatvorska kazna od 5 pa do 15 godina zatvora. Ovde je Kristijan Aleksić sada već punoletno lice kada izvršava ovo krivično delo i da je uradio, recimo, ubistvo, mogao je da dobije i 40 godina zatvora. Bez obzira što se ono dešava u krugu zatvora, on radi novo krivično delo i sudi mu se kao da je i napolju napao nekog, recimo u nekom restoranu. I za to delo, gde je predviđena kazna od 5 do 15 godina, Kristijan je dobio godinu dana i 8 meseci zatvora. Međutim, na spajanju zatvorske kazne, to mu je ušlo u onaj zbir od 14 godina. Tako da faktički nije dobio ništa, nikakvu kaznu, osim što je išao samo 6 meseci na obavezni lekarski tretman u bolnicu zatvorenog tipa. Hoću da kažem da je ovaj mladić, Kristijan Aleksić, odnosno čovek, celo svoje to vreme provedeno u zatvoru imao problem sa svojom psihom i prosto se pitam da li on uopšte bio za zatvor ili možda za neku posebnu ustanovu. Ja ne sumnjam u stručnost hrvatskih psihijatara i lekara. To su jako školovani ljudi. Ja ne znam sada da li je nadzorna služba koja je zadužena za resocijalizaciju signalizirala lekarima u Lepoglavi da nešto sa Kristijanom Aleksićem nije u redu i da non stop treba da bude, znači, pod lekarskom kontrolom. Jer ovaj mladić, odnosno ovaj čovek, nije se samo zaustavio na ovom zločinu i nije maltretirao samo zatvorenike. On je maltretirao i životinje. Hvatao je neke mačke, maltretirao ih je i u zajedničkim prostorijama, čak, kako pišu određene hrvatske novine, odnosno štampa,
Čak je od nekih mačaka, kada bi ih ubio, pravio gulaš. I gledao sam i intervju jednog hrvatskog advokata koji je u to vreme provodio svoju zatvorsku kaznu u Lepoglavi zajedno sa Kristijanom Aleksićem zbog nekog krivičnog dela. On je rekao, sećam se ja odlično Kristijana i apsolutno ne sumnjam da je on zaista pravio gulaš od tih mačaka, jer odlično znam da je maltretirao životinje. Konkretno, najviše mačke. Sada, koliko to mačaka ima u Lepoglavi, da li su one tamo ubačene kako bi hvatale pacove ili svašta nešto, ja stvarno ne znam. I sada je Kristijan govorio tim nekim svojim drugovima da je on spremio zeca. Dobio je zeca i spremio je gulaš od zeca. I nije to ništa čudno da zatvorenici imaju te zajedničke prostorije gde se druže i gde u određenim danima svako od njih, recimo, sprema hranu. Tako je to i u Danskoj, tako je to i u Nemačkoj, i u Hrvatskoj, i u Srbiji. Ne može onaj ko je u strogoj izolaciji da sprema sada on tamo neku hranu i da u njegovim rukama bude nož. Ali Kristijan je očigledno bio privilegovan zatvorenik, čim je imao pravo da sprema i hranu i da se druži sa ostalim zatvorenicima. I sada ja ne znam kako ga nadzorna služba nije proglasila opasnim i da bude u strogoj izolaciji. Sada da ne ulazim to kako to sud gleda, kako gleda vidjeli smo i u ovom slučaju o kome večeras ja vama pričam. Kristijana su malte ne i na tom izdržavanju kazne tretirali kao nekog povlašćenog lika. I prosto zaista se pitam da li je to normalno. Bilo kako bilo, 14 godina je prošlo i 2015. godine Kristijan Aleksić izlazi iz zatvora i vraća se svojoj kući. Kod kuće ga dočekuje majka Ljuba, jer je otac Nikola u međuvremenu preminuo. Umro je čovek od muke, nije mogao da se pomiri sa tim, a u međuvremenu ga je razočarao i mlađi sin, Goran, koji je prema pisanju hrvatske štampe odmah po odlasku Kristijana u zatvor, pozvao svoje roditelje i rekao je doći ću sada da vas poubijam. I zaista je došao i počeo je da tuče svoje roditelje, a potegao je i nož na njih. Sada, majka Ljuba kaže da ona nije zvala policiju, međutim, policija kaže da je neka žena pozvala policiju i da se predstavila kao majka Kristijanovog brata, Gorana, i rekla je hitno dođite dok nas ovaj ludak nije poubijao. I oni su došli, uhapsili su Gorana, on je otišao i on u zatvor i posle toga otac, koji je inače važio za poštenog čoveka, nije mogao sve to da podnese i on je presvisnuo od tuge i od žalosti. Sada, kada je Kristijan došao iz zatvora, majka ga je dočekala oberučke, kao i svaka majka, ali i majke moraju da budu svesne da li su njihova deca potencijalna opasnost. Ne samo za sredinu, nego i za njih. Jer onaj koji je ubio bez razloga jednom, ubiće ponovo. Ja ne znam da li je majka Ljuba shvatila zaista da je njen sin bolestan. Ona je uvek tvrdila, moj sin je normalan. Njemu je sve to namešteno. On je kao dete i on je moje najvoljenije dete. I majka Ljuba ga je volela. I ja je ne krivim. Majka je majka. Koga će da voli ako ne svog sina? I držala ga je ona, da kažem, koliko toliko pod kontrolom. Vodila je računa da li Kristijan redovno uzima svoje terapije. Jer on i po izlasku iz zatvora morao je da nastavi svoje lečenje. O tome sam pričao i u epizodi 112. Osoba koja ubije nekog bez razloga, ona je za bolnicu zatvorenog tipa do izlečenja, a to lečenje može da traje do kraja života. I bukvalno sam tako mislio kada sam pričao i za Kristijana. Jer bio sam prosto siguran da će ovaj mladić kad tad da počne da planira neko novo ubistvo ako nije pod kontrolom lekara ili neke osobe koja je zadužena za njega. U ovom slučaju to je bila majka. I Kristijan je sa majkom živeo u roditeljskom domu na drugom spratu, a u prizemlju živeo je njegov stric sa svojom suprugom
i decom. Inače, njegov stric je jedan od najuglednijih ljudi mesta Drniša. On je zapravo predsjednik Udruženja hrvatskih branitelja za Drniš. I svi ga poštuju i cene, ne samo u Drnišu, nego u celoj Hrvatskoj. I sada neko bi rekao, eto, dočekao ga je i stric i prihvatio ga je. I zaista tako se i desilo. Prihvatio je stric svoga sinovca koji je odrobio svoju zatvorsku kaznu zbog ubistva, ali Kristijan nije mogao da shvati da je on došao u porodicu koja ga voli. On je samo cenio i poštovao svoju majku, a strica nije, a posebno nije poštovao svoju strinu, ani njenu decu. I stalno je dolazio u neke konfliktne situacije. Kako govore komšije, pretio je svima. I sada ja se pitam, ako ovi ljudi ne lažu, a pričao sam sa veoma uglednim novinarima i pitao sam njih, da li je zaista tačno da je Kristijan Aleksić pretio javno da će nekog da ubije kad tad? I da li je tačno da je pisao grafite po Drnišu, ubiću nekog kad mi padne mrak? I novinari su mi doslovce rekli ovako. Pričali smo sa komšijama. Oni tvrde da je Kristijan pisao i grafite, a i da je najavljivao ubistvo neke osobe. I ja se prosto pitam, kako je moguće da neko izađe iz zatvora, a da uprava tog istog zatvora nije poslala uz dosije njegov, koji šalje obavezno policiji, i dosije zdravstvenog kartona njegovom lekaru, odabranom lekaru u mestu Drniš, i da se vidi njegov istorijat bolesti. I da li je mišljenje zatvorskih lekara takvo da, recimo, Kristijan Aleksić nije potencijalna opasnost za okruženje u koje odlazi? To bi trebalo da se uvede, jer on nije običan zatvorenik. On je zatvorenik koji je robijao zbog ubistva i gdje je pokušao da ubije dok je izdržavao tu zatvorsku kaznu. I sada dolazi u mesto odakle je i poslat zbog ubistva. I šta je zatvor kod Kristijana promenio? Promenio je samo njegov fizički izgled. Ovaj čovek koji je otišao kao mladić, koji je bio zaokrugljen kao krofna, vratio se nabildovan i utreniran, kako se to dešava tamo po zatvorima. I vratio se stariji i još opasniji. Koristio je sada neke lekove, najverovatnije, jer primao je i neku socijalnu pomoć, koliko sam obavešten, a takođe sam isto i čuo da je živeo od majčine penzije. I to je sve u redu. Ali, da li je vama normalno, dragi prijatelji, da takva osoba posle izlaska iz zatvora se ponaša onako po svome, bez nadzora bilo kakve službe bezbednosti? Pa na kraju krajeva i njegov stric mogao je da, brinući se naravno za svoju porodicu, kaže, ljudi, ovaj čovek je opasan, pretio je i mojoj supruzi. Jer zaista, on je jednog dana, 2020. godine, još mu je bila živa majka, znači Kristijan je presreo svoju strinu i svog bratića i pretio je kako će ih pobiti. I ni manje ni više nego im je pokazao i polni organ. Možete da zamislite taj bezobrazluk čoveka za koga niko nije zainteresovan u smislu da li je on sada normalan, da li je opasan ili nije. I šta se dešava sada dalje? On je dobio prekršajnu prijavu. Presuđen je da plati neki novčani iznos. Vremenom taj novčani iznos je i zastareo, tako da nije platio ništa. Da li mu je stric oprostio? Sigurno jeste. Verovao je i dalje u institucije Republike Hrvatske za koju se i borio. A što se tiče strine, da li je ona imala strah od Kristijana ili ne, to zna samo ona. A pretpostavljam da jeste imala strah. Uostalom, taj strah su delile sve žene u komšiluku, sem jedne, koja je izjavila da je ona zbog Kristijana kupila biber sprej i da je stalno nosila taj biber sprej i da je bila spremna da uvek upotrebi isti ako bi joj se ovaj približio. I kaže, on je spopadao plašljive i nemoćne žene, u smislu priđe u marketu i gurne onako onu ženu koja je došla na red da plati
i kaže sklanjaj se ti bakutaneru, ja treba da platim ovo što sam uzeo jer nemam vremena da te čekam. I on je maltretirao čitav grad i nije mi jasno da to nije primetila policija mesta Drniš. Godine su odlazile, Kristijan je postajao sve osioniji i osioniji. Bilo je pitanje trenutka kada će ovaj čovek da eksplodira i da nekog ubije. A zašto? Zato što je bio bolestan i u njegovoj glavi su se samo sve više i više pakovale sulude ideje koje su bile konzervirane unutra tim terapijama i strahom od njegove majke. A taj strah je nestao 2023. godine kada je majka Ljuba preminula. Posle toga Kristijan nije imao strah ni od koga. Nije ni uzimao više terapije, ponovo je počeo da se druži, pretpostavljam, sa svojim prijateljima sa kojima se družio i u ranoj mladosti, odnosno sa Sotonom i sa svim njegovim onim anđelima, koje je čuvao u svojoj glavi za posebne trenutke svog uživanja i trudio se da to niko ne primeti. Međutim, ja sam siguran da su u mestu Drnišu, a i u okolini, nestale mnoge mačke i neki sitni kućni ljubimci i najverovatnije završile u Kristijanovom loncu. To dok je on trčao noću onako u crnim trenericama sa nekom kapuljačom kako ga opisuju komšinice i meštanke mesta Drniš. I najverovatnije da je on te životinje prinosio nekom svom višem biću koje je poštovao, a to je zapravo Sotona. Jer posle odlaska majke opet je počeo Kristijan da se dopisuje tamo sa nekim svojim nepostojećim prijateljima, da se potpisuje sa brojem 666 i da umesto tačke stavlja pentagram. Najverovatnije je ponovo počeo da gleda neke sulude filmove, da čita neke tako te knjige koje veličaju kult satane i svašta nešto i sigurno je spremao neko novo delo kako bi iznenadio prijetno svog gospodara, odnosno Sotonu. I šta sada on radi? 2023. godine pravi neki improvizovani karabin. Da li ga je neko prijavio ili je policija došla u neku svoju onako iznenadnu kontrolu, odnosno pretres njegovog stana i policija je uradila pretres po odobrenju suda. Bili su prisutni i svedoci. Kod Kristijana pronalaze veću količinu municije i improvizovani karabin koji on lično sam pravio. I to mu je zaplenjeno i podneta mu je krivična prijava zbog ilegalne proizvodnje oružja i proizvodnje eksplozivnih naprava. I sada zna se koja je kazna zbog toga. Naravno, policija je po tom članu predala to sudu, sud je zakazao neko ročište, bio je možda i u pritvoru par dana, ali sud je odlučio da Kristijan nije opasan i pušten je se brani sa slobode do okončanja sudskog postupka. 2,5 godine se znači čekalo na pokretanje tog sudskog epiloga i nikada nije ni pozvan na sudsko ročište, jer najverovatnije je da ima toliko predmeta po tim hrvatskim sudovima da jednostavno su ovo smatrali nebitnim. E sada, opet mi nije jasno kako to policija mesta Drniš, koja zna da je ovaj momak opasan, da je ubio, da je spreman ponovo da ubije. Čak su kružile i priče koje je demontovao direktor policije Hrvatske, da je tada kada je uhapšen Kristijan sa ovim karabinom i sa municijom, da je imao i spisak 12 žena iz Drniša koje je planirao da ubije. E sada, građani Drniša kažu imao je taj spisak. Direktor policije kaže ne, to nije istina, on nije imao spisak. I ajde da verujemo direktoru policije. Zašto bi lagao direktor policije? Osim ako želi nešto da prikrije. Ja ne verujem da se time bavi hrvatska policija, posebno ne direktor. Ali šta je bilo? Bilo je oružje u ilegalnom posedu zbog koga je Kristijan mogao da dobije zatvorsku kaznu od 6 meseci do 8 godina zatvora. Po hrvatskom zakonu. Tužilaštvo suda gde je predmet predat tražilo je godinu dana obaveznog zatvora. I najverovatnije da bi Kristijan i dobio
godinu dana zatvora, da je došao na red taj njegov predmet i da je rađeno po istom. Međutim, nikad nije došao taj sudski epilog, kao što nekada ne stignu ni neki vozovi nikada, a treba da stignu. Ali to je sada neka druga priča. To ćemo u nekim drugim čudnim pričama o izgubljenim vozovima. Ja bih da se vratim na Kristijana Aleksića. I dalje ceo Drniš drhti od njega. On i dalje trči u tim svojim nekim noćnim treninzima. Spopada plašljive i slabije žene. Ono drčanje prema njima, preti im, hoće da se bije. Kad naiđe na muškarca ili na grupu onako malo markantnih žena, on se uplaši i skloni se. Čak i ta žena koja je kupila biber sprej kaže: ja sam ga uvek hrabro gledala u oči kad prolazi pored mene. Kao u fazonu ono: alo mamlaze, šta hoćeš od mene? I kaže, on bi posle onako prvog onako nasilnog pogleda uvek sklanjao pogled kao uplašena kuca, podvio bi rep i nastavio bi da trči. I sada prolazi vreme, Kristijan ne radi ništa, odlučio je da jede picu. Sada, ništa to ne bi bilo čudno da par dana pre toga Kristijana nisu vidjeli u gradu kako kupuje veliku količinu konzervi i bibera. Kupio je pakovanje od kilogram bibera. I to je, znači, sve štekova u stanu, ali odlučio je da jede i picu. I naručio je kapričozu 16. maja u 22 sata i 35 minuta. I oni su mu rekli: za pola sata dobiješ picu na svojoj adresi. I on je rekao sa nestrpljenjem: očekujem, baš sam gladan. I picu su na njegovu adresu odneli Luka Milovac i njegov drug Ivan. Dečaci od nepunih 19 godina, maturanti. Došli su do njegove kuće, popeli su se na gornji sprat, došli su do vrata i zazvonili su. Zazvonio je Luka. Ivan je stajao iza njega, na nekih par koraka. Čuo se glas: u 23 sata i 5 minuta. Uđi i unesi već jednom tu picu, čekam te. I onda je opet ponovio: uđi. Luka nije ušao. On je samo otvorio vrata, gurnuo je vrata i držao je picu i kaže: molim vas, dođite, preuzmite svoju picu. Samo što je to izgovorio, čuo se pucanj. Pucanj iz vatrenog oružja. I Luka je odmah pao. Bio je pogođen pravo u srce. Kristijan je čekao onako spreman da čim uđe, znači mladić koji donosi picu, da ga ubije. Iz oružja koji je isto sam napravio. To nije tačno kao što su pisale neke novine, da je imao automatsku pušku. Nije, imao je opet pušku koju je sam napravio. I iz te puške, koja je, pretpostavljam, najsličnija karabinu, ubija nesrećnog i mladog Luku Milovca, a nije ni stigao da ubaci drugi metak u cev. Ivan se okrenuo i počeo da trči niz stepenice. Tada je Kristijan skapirao da Ivan nije bio sam i da će sada nastati problem, u smislu doći će policija ako ovaj mladić pobegne. I šta radi sada Ivan? Ivan trči do automobila koji je parkiran u dvorištu, ulazi unutra, ali nikako da pogodi ključ u bravu. Nikako da upali automobil. I video je kako Kristijan trči ka njemu. Otvorio je vrata i istrčao u noć. Trčao je koliko je mogao. Kako kaže, imao sam osjećaj kao da ću svakog trenutka pasti. Kako kaže, skoncentrisao sam se samo na brzo trčanje. I kada sam utrčao u pizzeriju, samo sam viknuo: ljudi, Kristijan je ubio Luku, zovite policiju. I naravno, radnici pizzerije su odmah pozvali policiju, međutim, policija je odmah rekla da su već poslali patrolu. A zašto su poslali patrolu? Zato što strina i stric koji žive dole, čuli su i oni pucanj. Strina je rekla stricu: izađi, molim te, gore, vidi, ona vetinja je sigurno uradila neko zlo. I stric je odmah krenuo i naišao je na nesrećnog Luku koji leži na betonu i bio je sav krvav. Onda se okrenuo jer je čuo trčanje po dvorištu i video je svog sinovca kako u ruci drži neko oružje
i imao je ranac na leđima. Što ukazuje da je, znači, Kristijan planirao ubistvo neke osobe, ne verujem konkretno Luke Milovca. On je planirao da ubije dostavljača pice i da posle toga ode u bekstvo i u neki svoj štek koji je najverovatnije unapred isplanirao. I šta se dešava kada je video, znači, ovo stric? Odmah je pozvao policiju. I policija je alarmirala čitav region, došli su na samo lice mesta, uradili su uviđaj. Po izlasku tužilaštva, policije i hitne pomoći ustanovljeno je da je Luka Milovac preminuo i da za nesrećnog mladića nema spasa. Urađen je uviđaj. Hitac koji je ispaljen i koji je čut ne samo u neposrednom komšiluku, odjeknuo je u čitavom regionu. Svi su se digli na noge, posebno u Hrvatskoj. Bili su zaprepašćeni ovim događajem. A sve TV kuće i štampa su objavili sliku Kristijana Aleksića, gde je pisalo da je opasan zločinac ponovo uradio ubistvo, da je naoružan i da ako ga neko primeti, nikako mu ne prilazi, nego da odmah pozovu policiju. A Drniš je postao mesto sa, kako bih rekao, vanrednim stanjem. Pre svega, odmah se oglasio predsednik opštine koji je zabranio rad škola i vrtića, bez obzira što je nedelja. Najavio je za sutrašnji dan da neće raditi škole i vrtići. A policija iz cele Hrvatske došla je da traži Kristijana Aleksića. Došle su helikopterske jedinice. Kako kažu meštani Drniša, non stop u vazduhu je bilo 3 helikoptera. Dronovi. Došla je policija sa psima tragačima. Došli su specijalci iz cele Hrvatske da bi pronašli opasnog ubicu i da ga liše slobode. Svi su očekivali da je Kristijan Aleksić, pošto je po svemu sudeći planirao da nekog ubije, da je isplanirao svoje bekstvo, da je otišao u neki svoj štek i da se tamo sada skriva, znači sa hranom koju je pripremio, i da planira ko zna koliko ljudi da ubije. Počele su da kruže razne maštovite priče, svašta se pričalo. I dok se to pričalo od strane ljudi, policija je radila svoj posao. I u ponedeljak ujutru pronašli su Kristijana Aleksića, gde se skrivao pored jedne pečenjare u jednom šteku, koja se nalazi na svega 100 metara od njegove porodične kuće. Tamo su ga locirali, znači, dronovima. Psi tragači koji su ga tražili nisu uspeli da obave dobro svoj posao, to su bili belgijski ovčari, zato što je Kristijan iza sebe bacao biber. Sigurno je gledao neke ratne filmove gde partizani tako rade, bace ljutu papriku ili biber u neku svoju košulju, pa onda bace i onda naiđu Nemci i ne mogu da ih pronađu. Sada, šta se dešava dalje? Policija ga hapsi i odvodi u policijsku stanicu. Izvode ga pred tužilaštvo i na sud. Kristijan daje izjavu, priznaje ubistvo i ne pokazuje nikakvo kajanje. Možete da zamislite. Kaže, da, ubio sam čoveka koji mi je doneo picu, jednostavno tako sam hteo. Eto, nema nikakvog kajanja, a jedan divan mladić, kakav je bio Luka Milovac, nije uspeo da dočeka ni dan svoje mature, zahvaljujući ovom suludom mozgu. Ne mogu da kažem monstrumu, suludom mozgu, jer ovaj čovek je bio za lečenje i za trajni nadzor od prvog dana kada je uradio prvo ubistvo, a ne da šeta po Drnišu. I šta se dešava? Građani Drniša su besni. Hiljade njih je izašlo i demonstriralo zbog ovog događaja. Tražili su da neko iz vlade nešto kaže i rekli su, pojavili su se i premijer i ministar pravde i direktor policije, svako je rekao svoje. Ali ljudi nisu zadovoljni. Oni tvrde i misle, a i ja sam takvog mišljenja, da su zatajile institucije. Pre svega sudstvo. I pre svega i ja tako mislim, zatajilo je sudstvo. A zašto? Zato što je presporo. Posebno u Hrvatskoj.
Bar tako kažu njihovi građani. Jer sam stalno u kontaktu sa ljudima iz Hrvatske, čitam njihove komentare i u nekim komentarima čitam prosto neverovatne tvrdnje. Jer kažu da kod njih neke parnice traju i po nekoliko decenija. Jedan sudija uzme predmet kada je završio fakultet, odnosno kada je postavljen na mesto sudije i do penzije rešava jedan slučaj. To se nadalje prenosi unucima, praunucima i mislim svašta nešto. Ja razumem kada neki advokat drži u fioci neki predmet koji mu donosi lovu, pa onda taj predmet nasledi i njegov sin, advokat, i onda se čitava familija izdržava od jednog sudskog predmeta koji je zaboravljen tamo u fiokama, a onaj mučenik koji plaća, on je ubeđen da ga advokati spasavaju i svašta nešto. U ovom slučaju, kada sud zataji, kada zaboravi neke predmete po fiokama, ljudi ne misle tako. Oni osuđuju institucije, jer da je bilo postupano onako kako treba u slučaju Kristijana Aleksića, ne bi došlo do ubistva mladoga Luke. A s tim u vezi građani su nezadovoljni i radom policije, što ja potpuno razumem. Glavni problem na prostoru kompletne bivše Jugoslavije što 90% policajaca, znači bez uvrede, i ne zna koja sva ovlašćenja imaju. A oni koji znaju, oni se plaše da ta ovlašćenja primene. I onda nam se dešavaju ovakvi slučajevi. Pre svega komandir policijske stanice mesta Drniš imao je pravo da za svako lice u svom gradu za koje smatra da je opasno iz nekog zdravstvenog razloga, ima pravo da naredi svojoj patroli da istog odvedu u određenu ustanovu na vanredni lekarski pregled, odnosno kod psihijatra. I ako psihijatar tamo ustanovi da je taj čovek za bolnicu zatvorenog tipa, zakaže mu se, znači, posebna lekarska komisija koju čini 5 stručnjaka iz te struke i onda odrede u koju bolnicu i na koje vreme ide. A obično dijagnoza glasi do izlečenja. I to je dijagnoza koju je imao Kristijan Aleksić i onog trenutka kada je ubio nesrećnu Marijanu Sučević 1994. godine. On je od tog trenutka trebao da bude u bolnici zatvorenog tipa. Dok je živ, na kraju krajeva, treba da se vodi poseban nadzor za opasne ljude koji izlaze iz zatvora. Jer pre svega moram da vam kažem nešto. Bez obzira koliko god da su sudovi zatrpani i da jesu i da nisu, a jesu, i da fale sudije, aparatura, znači aparat sudstva je mnogo manji od policijskog. I odlično znam ovo što sam rekao, takav je zakon i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Srbiji, i u Bosni, i u Hrvatskoj. Da komandir policije ima pravo i ovlašćenje da svakog građanina koga smatra opasnim odvede na vanredni lekarski pregled. Bez odobrenja suda. To što mnogi misle treba saglasnost čoveka koji se vodi na lekarski pregled, to su gluposti. Pa svako ko je psihički odlepio, on misli da je normalan i nikada neće dati saglasnost da ode na lekarski pregled. Zato morate da ga privedete na vanredni lekarski pregled i da odmah u vezi istog sačinite službenu belešku. Zašto ste to uradili? I da se i njegovoj porodici kaže. Pozove se član porodice i kaže se glasno i jasno: mi smo Petra Petrovića poslali na lekarski pregled zato što smatramo da je opasan po sredinu i po društvo. Gospodo, svi smo mi članovi zajednice. I to što sada neko kaže, pa dobro, šta braco ovoliko interesuje ovaj problem Hrvatske? Interesuje me, ja ovog leta planiram da letujem u Dubrovniku. I neću da me tamo neki Kristijan izbuši kao švajcarski sir. Samo zato što je zatajila policija Hrvatske ili zato što je zatajilo sudstvo Hrvatske. Ako Hrvatska želi da bude turistička velesila, a jeste turistička velesila, i to najveća u Evropi po meni, onda mora da se ponaša u skladu sa tim i da tim istim turistima obezbedi, znači bezbedno letovanje, kao i svojim građanima. U protivnom, nema ništa od turizma i nema ništa
od svega onoga što planiramo. Zamislite da jedan Kristijan Aleksić je recimo zbrisao u Split, koji mu je na dohvat ruke, sačekao turističku sezonu i onda uđe u autobus stranih turista i napravi masakr. Šta mislite da je to uradio? Šta biste onda rekli, gospodo, koji branite svoje institucije s razlogom ili bez razloga? A u ovom slučaju ja sam ubeđen da branite svoje fotelje. I možda vam ne odgovara ova moja priča, ali ja je pričam na zahtev građana Republike Hrvatske. Nećete verovati, dobio sam preko 1000 mailova da obradim ovaj slučaj. I iz ljubavi i poštovanja prema tim ljudima ja vam i pričam ovu priču. I građani Hrvatske se sada pitaju ko je kriv. I svi kažu sudstvo. Međutim, ja ne mislim da je sudstvo najviše krivo, najviše je kriva hrvatska policija. Poštovane sudije, mi smo vam uredno predali krivičnu prijavu protiv Kristijana Aleksića za posjedovanje ilegalnog oružja. Šta je učinjeno po toj prijavi? Jer odlično znam da se traže rezultati i prijava koje su otišle pred sud. Znači, stiže redovni izveštaj šta je urađeno po kojoj prijavi. Kako bi se onaj koju je pisao nagradio ili upozorio na neke nedostatke. U smislu iste. Kada niko ništa nije preduzeo, ništa po pitanju vaše prijave 2,5 godine, onda poštovani i uvaženi gospodine časniče ili komandire policijske stanice u Hrvatskoj, odnosno u Drnišu, privedite Kristijana Aleksića ne jednom, nego ako treba 10 puta na vanredni lekarski pregled kod psihijatra. A onda će isti, možda i iz straha od vas, jer nije isto kada neko dođe sam ili kada ga privede policija, možda će zatražiti lekarski konzilijum i možda će mu taj konzilijum odrediti bolnicu zatvorenog tipa i obavezno lečenje do izlečenja. Što ja verujem da bi u ovom slučaju tako i bilo, da je komandir policije mesta Drniš priveo Kristijana Aleksića kod lekara. Ne lično on, nego njegovi ljudi. I Luka bi bio živ i bio bi u svom prelepom odelu na maturi, a ne bi bio sahranjen u tom odelu koje je kupio za maturu, vredno radeći i raznoseći pice. I moramo da se zapitamo, svi kao zajednica, čitavog regiona, koga mi štitimo u stvari? Da li građane koji su vredni, časni i pošteni, ili štitimo neke ludake koji samo maštaju kako bi ostvarili neki svoj suludi plan? Zar takve ljude treba da štitimo? Znači, ništa ja nemam protiv bolesnih ljudi, da se razumemo. Svakome se to desi i može da se desi. Ali, onaj koji je plaćen da sve to nadzire, on je dužan da snosi i odgovornost pred svojom zajednicom, koja ga plaća svojim novcem, koji ide u budžet. I mi svi u čitavom regionu, kada pričam o ovom slučaju, ja pričam i za Srbiju. Mi svi želimo da živimo u državama koja nam garantuje bezbednost. I pre svega to tražimo od policije. Da znaju koje su njihove nadležnosti i koja su njihova ovlašćenja. Ovde konkretno mislim na ljude koji su kao Kristijan Aleksić, a ne na ljude koji su bolesni, ali se normalno ponašaju. Znači, to odmah da raščistim. Mislim na one koji su opasni po zajednicu. I na kraju krajeva, ako institucije ne preduzmu reforme u svojim redovima, ko zna koliko će Kristijana Aleksića da ostvari svoje sulude ideje. Moramo i preventivno da delujemo. Moramo da budemo stalno aktivni kao zajednica. I bez obzira koliko god da smo izgubili poverenja u institucije, pre svega u policiju i u sudstvo, moramo da sarađujemo sa njima. I da dajemo prijave policajcu, pozorniku koji duži naš bezbednosni rejon. Srbija je ukinula ovaj pozornik, ali koliko ja znam, Hrvatska nije. I svi ljudi koji žive na tom bezbednosnom sektoru određenog pozornika treba sa istim da sarađuju.
jer ta saradnja samo doprinosi njegovoj bezbednosti. I verujte mi, kada određeni policajac primeti da narod traži od njega pomoć na taj način što mu daje određene prijave, verujte mi da će kod određenog policajca kome se te prijave daju da se izazove neka griža savesti i da će postupiti najzad po tim prijavama. Jer generalno najlakše je reći mi nismo znali i da se operemo. Ali gospodo, ako je prijavljeno samo jednom i ako je ta prijava data na zapis i postoji kod jednog građanina, recimo mesta Drniš, budite sigurni da nikakvog opravdanja nema, ni za koga. Ministar pravosuđa je tamo rekao podići ćemo kazne na doživotni zatvor posle ovog slučaja. Da bismo došli do toga da neko bude osuđen na doživotni zatvor, mora da bude izveden pred lice pravde. Ne samo kad počini zločin, nego moramo da sprečimo isti. Ne doživotnim zatvorom, nego možda doživotnim lečenjem. Ne postoji ta presuda doživotno lečenje, ali postoji do izlečenja. A šta to znači? To znači, gospodo lekari, pustite vi Kristijana Aleksića već sutra iz ludare. Pustite ga na slobodu. Ali ako ponovi delo, svi koji su potpisali da je on izlečen, odgovarat će za krivično delo koje je počinio njihov pacijent, za koga su garantovali da je izlečen. Kada budemo po tim linijama provere zbog činjenja ili nečinjenja počeli da odgovaramo pred sudom, onda će se povećati i procenat naše bezbednosti. Znači, utopija je da mi mislimo da ćemo 100% iskoreniti krivična dela tipa silovanja, ubistva i tome slično, ali jednim strogim zakonima i preventivom možemo ista svesti na minimum. Trebamo samo raditi i trebamo voleti svoj posao za koji smo se opredelili. Mi nikada nismo bili Amerika, ni po standardu, ni po bilo čemu i ne možemo se upoređivati sa njihovim platama. Svima nama je jasno da policajac u našoj regiji nije plaćen kao policajac u Teksasu ili nekim drugim zemljama. Ali smatram da onaj ko radi taj posao mora da ga radi iz ljubavi. U protivnom nema ničega tu, ni od posla, niti od bilo čega. Ponajmanje ne od bezbednosti. Najžalosnija stvar u ovoj priči koju sam večeras ispričao, što sam 3 puta manje govorio o žrtvi, o nesrećnom Luki. Govorio sam o barabi Kristijanu, ne zato što ga smatram nekakvom zvezdom, nego zato što sam revoltiran, jer sam prosto bio ubeđen da će ovaj čovek, koji je potencijalna kapisla, kad tad eksplodirati i ubiti nekog. Ali sam se potajno nadao da će prsnuti u mozgu i da će možda dići ruku na sebe, a da neće nikog sa sobom povesti. Nažalost, ovaj čovek je uništio jedan prelepi život koji je tek obećavao. A krivicu snosi kompletna zajednica Republike Hrvatske. Da se ovakve stvari ne bi dešavale ne samo u Hrvatskoj, nego u čitavom regionu. Neka nam život Luke Milovca bude znak, odnosno alarm koji će nas probuditi iz sna i da nam da zadatak da svako radi svoj posao. Da institucije rade po prijavama svojih građana za koje su zadužene da ih čuvaju. U protivnom, svi ćemo nestati, a živeće samo ludaci. A možda ćemo, zbog takvih ludaka kakav je Kristijan, jednog dana mi zaglaviti u nekakvim bolnicama zatvorenog tipa do izlečenja, jer će oni postati većina. Zato nemojmo ih tolerisati. Smestimo ih tamo gde im je mesto, u bolnice zatvorenog tipa. Kristijan Aleksić ni sada nije za zatvor. Čak ni za doživotni zatvor nije.
jer tamo idu zdravi ljudi. Ovaj čovek je bolestan. I ako ne priznate svoju krivicu, ugrožavate ne samo svoju zajednicu, nego sve ljude koji dolaze sa namerom da se kod vas opuste, odmore i da uživaju. Ne može niko biti opušten, a da čuje za slučaj kako je nastradao Luka Milovac i od čije ruke. Ne mogu da shvatim da lekari sada, koji su ga lečili u bolnicama, isto kažu pa krivo je samo sudstvo. Da je osuđen zbog ovog oružja, možda se ovo ne bi desilo. Krivi su svi, linijski. I prema tome ne može samo da odgovara tamo neki sudija koji je predmet izgubio u fioci. Kriv je i onaj koga nije podsjetio da je taj predmet zaboravljen. Probudimo se ili ćemo nestati. Ne znam šta vi mislite u vezi ovog slučaja, dragi prijatelji, ali kao i dosad, voleo bih to da čujem u vašim komentarima. U iščekivanju istih, ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro. Do sledeće čudne priče. Voli vas vaš Braca.